Dobar dan i dobro nam došli u RTS ordinaciju. Ja sam Marija Popović i nisam lekar, ali ću se kao i uvek truditi da naše goste pitam ono što zanima i vas i nas. A šta smo vam pripremili danas? Prvo nam u goste dolazi poznati novinar koji se izborio sa insulinskom rezistencijom. Zatim će biti reči o suplementima i tome kako se sve može utvrditi nivo minerala i vitamina u telu. Na kraju ćemo se baviti pravilnim čuvanjem namirnica i saznati koliko ih je dugo bezbedno koristiti po otvaranju ambalaže. Sve sam vam rekla, a sada se opustite i provedite sa nama još jedno zdravo nedeljno popodne. Osobe koje su bile gojazne pa smršale često će reći da se sa manje kilograma osjećaju zdravije i bolje, da imaju više snage i volje. Višak kilograma tretira se kao zdravstveni problem, a često ide udružen sa drugim komplikacijama. Jedna od onih sa kojom se susreće sve više ljudi je i insulinska rezistencija, a zovu je i predvorje dijabetesa. Kako je prevazišao gojaznost i insulinsku rezistenciju, danas nam otkriva moj kolega, novinar i voditelj RTS-a, Milan Popović. Evo, ovo je... Kolega, dobrodošli. Dobar dan. Ovo je prva emisija u kojoj gostujem gde se osjećam kao kod kuće. Je li tako? Da. Dobro. Koje je najčešće pitanje koje dobiješ od momenta od kad si skinuo 20 kilograma koje si imao pre nekoliko godina? Pa to meni jeste čudno. Ja kad sam imao 97 kilograma, ako verujete da sam ja imao 97 kilograma, tada niko meni nije prilazio da kaže: dečko, ti si bolestan, nešto ti fali, da donese vagu, da stavi ispred mene i tako dalje. Međutim, kako sam se vratio na svoju kilažu, ovo je u stvari moja kilaža od kad sam imao 17 godina, to je nekih koliko, 77 kilograma, sad me svi pitaju da li je sa mnom nešto u redu, u smislu da li sam bolestan. Tako da, verujte, to je od dozdo od Vranja do Subotice je u Srbiji stanovište: kad ste mršavi, onda ste bolesni, a kad ste podgojeni, onda je to kako treba. Da se vratimo mi na početak ovog razgovora. Kako su uopšte počeli ti problemi viška kilograma? Dakle, pre koliko godina je to počelo i kako si ti dobio tolike kilograme? Dakle, 20 kila viška nije malo. Da. Moje mišljenje je da je sve krenulo kad sam ja ostavio pušenje. Ja sam bio fanatični pušač. To je otprilike oko 2,5 pakle dnevno. Mislim, to je bukvalno rasturanje organizma. I onda sam normalno odlučio da stanem sa tim. Međutim, tad nije bilo RTS ordinacije da je gledam pa da naučim šta se radi kad je čovjek gladan. I jednostavno ta glad koja se javlja kada ostavite pušenje, a obično svi se žale da se ugoje nenormalno, ja sam, da kažem, jeo sve šta sam dohvatio, krenula je kilaža da se penje, da se penje, da se penje. U stvari ta neka, što kažu svi pušači, kažu imao sam neku rupu u želucu. To je krenulo tako i ja verujem da je do određene kilaže sam ja zaradio to tako što sam jeo. Onda sam potpuno poremetio verovatno svoj metabolizam, plus nespavanje, jurcanje, stres oko posla i tako dalje. I onda je to dovelo do potpuno, verovatno do hiljade nekih zapaljenskih procesa. I sada kada vratim film, ja u tom trenutku, a pričamo o periodu od pre recimo 7-8 godina, nisam znao da prepoznam zašto se hvatam za vodu više nego drugi, nisam znao da prepoznam da mi se na vreme lupa srce, a ne znam iz kog razloga i tako dalje, da mi se možda suše usta i tako dalje, sve dok simptomi nisu postali zbunjujući, možda upozoravajući i na kraju čak i alarmantni. Šta su to zbunjujući i upozoravajući simptomi za tebe bili? Za mene je bilo prvo to da ja osjećam glad na svakih sat vremena. Na sat i po. Znači neki Milan koji je imao 75-77 kilograma i svi koji su sa mnom išli u osnovnu srednju školu znaju da sam bio ekstremno mršav, da sam jeo samo kad prete nasiljem i tako dalje. Da ja sad jedem na svakih sat i po i stalno glad. Tu znači nešto nije bilo u skladu sa ovim i to je ono što vi stalno pričate u RTS ordinaciji, da je važno osluškivati organizam. Posle toga se je počelo da se dešava nešto što su te neke, nisu aritmije, nego ja bih to opisao da organizam u jednom trenutku počinje da se ponaša kao konj u galopu.
Znači, vi iz čista mira, recimo, ja uđem u banku, dobro, ali razumljivo je da vam lupa srce kad uđete u banku, nego kad uđete bilo gde, uđem negde gde mi nešto ne prija, gde počinje nešto da mi diže tenziju, da je to, ali to do te mere da ja čujem srce kako lupa. To je meni prvo bilo da nešto nije u redu, ja to nikad nisam imao. E, kada su se pojavile hipertenzije, odnosno povišeni krvni pritisak, a na svim sistematskim pregledima, na svim pregledima ikada, svaki lekar koji je ozbiljan lekar je meni rekao od moje mladosti, pa evo i do danas, da je moj kardiovaskularni sistem možda moja najjača karika, da nemam nikakve srčane mane, da imam odlično rad srca i tako dalje. Kako sada čovek kome uvek primete to na svim pretragama, da to radi možda jedino u tom trenutku kako valja. A nije sad... bilo ono, ma nije ovaj dobar aparat, ovo nisu dobre vrednosti, izmerit ću ponovo. Pa ja sam majstor za aparate, ja sam u stvari posle počeo da menjam to, menio po 5-6 aparata i tako dalje. Što reče jedan vaš gost, kaže, ja sam imao krvni pritisak dok nisam poklonio aparat kumu. Sad kum ima krvni pritisak. Tako da, ja znam to. U suštini nije bilo logično. Ja sam nije bilo ni za šalu, jer ljudi prenebregnu to. Nema veze, sad mi je visok pritisak, ma ja sam dobro, ma to nisu. Ja se osjećam dobro, jel? Znate šta, ja nešto radim, pozove neko telefonom, malo vam samo, što kaže naš narod, digne živce, ja vidim da se meni sužava prostor, da sa mnom nešto nije u redu. Posle sam ja navežbao, shvatao da je u pitanju visok krvni pritisak. Izmerim pritisak, imam, na primjer, 155 sa 90, na primjer, 2. Za čoveka koji ima zdrav kardiovaskularni sistem, to se ne uklapa. Da, i 30 i nešto godina u tom trenutku. Tako je, to na primjer, ne znam, 30, recimo 6 godina. Znači, nešto se ne uklapa, što znači nije srce, nešto nije u redu. E onda, ja, pričat ću vam o svojoj supruzi, ona je uspela da shvati. Zato tad sam naučio jednu stvar. Kada pijete alkohol s vremena na vreme i tako, nemojte to da krijete od žene. Recimo, ja da sam krio od žene, ne bismo nikad ni shvatili da imam insulinsku rezistenciju. U suštini, ja sam od našeg upoznavanja njoj pričao da sam ljubitelj ovakvog, onakvog pića i tako dalje, jer sam ja počeo da potežem za pivom. To je moje najneomiljenije piće iz mladosti. Otprilike pre bih pio, recimo, bezolovni 95 oktana nego pivo. I u suštini... I što bi rekli, nemojte ovo kod kuće probati. Da, druga stvar, rođen sam u Parizu, odrastao sam u Smederevoj okolini, znači prirodno volim vino ili neke destilate, a ne pivo. Međutim, da meni dan mora da počne, čak negde od podne, da obavezno moram da popijem jedno pivo, onda sam imao savjetnika jednog koji je rekao, tebi organizam traži ubacivanje šećera, a ne alkohola. I onda smo shvatili, pošto je, naučili smo opet u RTS ordinaciji, da je pivo čak, mislim, da, kako ste vi rekli, da ima više šećera nego sam šećer. U suštini ima visok glikemijski indeks, dakle podiže dosta insulin i šećer. I onda smo shvatili o čemu se radi. Znači, svesni smo toga bili da ja nemam dijabetes, znači šećer je bio dobar, ali insulin nije bio dobar. I insulin je bio potpuno na gornjoj granici, onda je bilo potrebno da se nešto podhitno uradi, jer u stvari je moj organizam funkcionisao tako da kad šećer treba da uđe u ćeliju, da dobijem neku energiju, organizam se ponašao, odnosno taj šećer, kao pijanac koji urla ispred zatvorene kafane i viče gazda siđi otvori, a kafana ne radi. Tako da meni šećer u ćeliju nije hteo nikako i onda to izaziva jedan osjećaj nelagode, anksioznosti, malaksalosti, promene raspoloženja, svega živog. Mislim, to je jedno osjećanje, kažem, kao konj u galopu što se otrgo sa onoga i na kraju se dan završava hipertenzijom. E, hvala Bogu, to je i za mene, mislim, daleko. Kolega, sada ćemo pričati o tome kako je taj, kako da kažem, proces lečenja insulinske rezistencije tekao, ali je vreme da čujemo stručnjaka. Problemom insulinske rezistencije bave se endokrinolozi i imaju sve više pacijenata. Kako prepoznati problem i kako pristupiti lečenju, saznaćemo od stručnjaka. Koji su najčešći simptomi insulinske rezistencije? Kada insulin ne može da deluje, glukoza ne može da uđe u mišiće i onda se javlja osjećaj umora. Tako da je prvi simptom insulinske rezistencije taj neki neobjašnjivi umor koji se pogoršava i progredira kako ta promena napreduje. Simptom
insulinske rezistencije, osim umora, je u stvari simptom neke pridružene bolesti koja je posledica insulinske rezistencije. Tako često kod mladih devojaka možemo da vidimo poremećaj menstrualnog ciklusa, pojavu akni po licu, pojavu pojačane maljavosti. Različite metaboličke bolesti se javljaju kao posledica smanjene osetljivosti na insulin. Javlja se poremećaj masti u krvi. Poremećaj masti u krvi često rezultuje povišenim krvnim pritiskom, pojavom koronarne bolesti i naravno jedna od najčešćih komplikacija to je dijabetes mellitus. Nezavisno od pola, metaboličke bolesti se javljaju kao posledica nelečene insulinske rezistencije. Koje bi analize trebalo uraditi da bi se potvrdila insulinska rezistencija? Kada posumnjamo na insulinsku rezistenciju, potrebno je, osim merenja telesne težine, telesne visine, obima struka, koji nam je pokazatelj nakupljanja onih nezdravih masti u trbušnoj duplji, potrebno je da se uradi laboratorijske analize. Za procenu kvaliteta regulacije šećera i procenu postojanja insulinske rezistencije se radi OGT test. Dakle, kada pacijent dođe na testiranje, postavi mu se trajna igla Brownilla i uzme se uzorak krvi za određivanje glukoze i insulina kada želimo da vidimo da li ima insulinsku rezistenciju. Nakon toga pacijent popije 3 decilitra vode u kojoj je razmućeno 75 grama glukoze. To ispijanje traje oko 10 minuta. Ponovo se uzimaju uzorci krvi kroz tu Brownillu koja je postavljena nakon 30, 60, 90 i 120 minuta. Nakon toga se igla odstranjuje i mi dajemo uzorke na analizu. Šta mi zapravo saznajemo iz tog testa? Mi saznajemo prvo da li pacijent ima insulinsku rezistenciju izračunavanjem određenog indeksa iz baznih vrednosti glukoze i insulina. I ako insulin ostaje duže povišen, i nakon 2 sata, to ukazuje da taj organizam loše toleriše glukozu i da je potrebno definitivno da se promeni način ishrane. Kako se leči insulinska rezistencija? Kombinacija promene načina ishrane i prilagođavanje jednoj izbalansiranoj, umerenoj ishrani uz fizičku aktivnost je osnova lečenja insulinske rezistencije i ona ostaje kao osnovna terapija sve vreme bez obzira da li dopunjavamo nekim medikamentima ili ne. Zapravo, ne možemo da kažemo da jedan lek je proizveden da bi rešavao samo problem insulinske rezistencije, ali je primećeno da lekovi koji se koriste za lečenje dijabetesa imaju taj pozitivan efekat i na insulinsku rezistenciju. Naravno, govorimo o određenoj grupi lekova koji tim mehanizmom zapravo rešava i problem loše glikoregulacije. Dakle, Milane, simptomi su bili takvi da si otkrio insulinsku rezistenciju, izvadio krv, proverio sve, šećer je bio dobar, insulin nije. Shvataš da imaš insulinsku rezistenciju i da moraš da se pozabaviš time. Menjaš ishranu i dobijaš terapiju. Kako sve to izgleda? Šta se tu dešava? Tako je. Ono što je jako važno kod ovakvih stvari, mislim da to važi za 99% oboljenja, bez lekara tu nema neke improvizacije. Znači, ovo to je prvi korak. Da lekar vidi u kom ste stanju. Znači, moj šećer je dobar i insulin nije dobar, to ja ne znam da procenim, on mora da proceni. Daje terapiju i preporučuje normalnu promenu ishrane i šetanje. Ja sam u međuvremenu, slušajući sve te lekare, a i pored vaše emisije, postao ovi iz ekipe koji rade sa mnom, kažu da sam ja insulin influencer. Znači, davim ljude konstantno da odu kod lekara, da vade jutarnji insulin i tako dalje i tako dalje. Kod mene i svako koga vidim na ulici da ima ovde one, ja sam imao taj stomak, imao sam 97 kilograma. Stomačna gojaznost. Da, ta stomačna gojaznost ovde. Izgledao sam kao pauk. Znate kako zna pauk? Mali pauk. On ima ovde i mršave ruke, što je opet nelogično. Tako da, u suštini, ja davim ljude da vade taj insulin, jer je, da kažemo, oboljenje opasno, vodi u jedan bespovrat, ali je ishrana takođe važna da se promeni. Znači, ne vredi vi da gutate lekovi i da šetate kao da niste normalni po ceo dan, a da i dalje jedete i vratite se umorni, pa onda malo sača. Ta posla nema ništa. Ja sam, ajde da kažem, verovatno ljude u suštini to mnogo zanima, kad su ovakvi problemi, šta se to jede. Ono što je za početak moralo da se izbaci potpuno i od tada, evo koliko već godina,
tako reći, ajde i mi u kući imamo to pravilo da se ne unosi u kuću nešto što ćeš da zgrabiš, a da je štetno, što znači gazirani sokovi, obični sokovi, ceđeni sokovi koji su u suštini jedna šećerna bomba i tako dalje. To za mene ne postoji, čak sam ja u kući najveći fanatik u vezi sa tim, verovatno zbog toga što, ja kažem, za mene je bila i najveća opasnost u vezi sa ovom bolešću. To je, na primjer, ispalo iz kombinacije. Znači, onda kada se moje stanje stabilizovalo prirodno, ja više nisam imao neku želju da pijem to pivo, koje, kažem, opet ranije sam pio pre bezolovni nego to. Onda, što se tiče prvih navika koje sam menio, to je da sam morao hleb, da običan hleb, da ga što više izbacim. Dobro. Jedini način koji je bio da izbacim hleb je da tu rupu koja treba se popuni, popuni nečim drugim. E onda su salate stupile na snagu i onda mi se desilo veoma zanimljiva stvar. Kao što kad sam ostavio pušenje, je vremenom nestao onaj odvratni ukus cigareta, ja sam počeo da osjećam miris, ne znam, vina ili nekog, eto, limunade ili ne znam čega, i neki poseban ukus, drugačiji nego kao... U stvari, kao da su ti receptori otupili bili. Tako je, kao da su otupili. Isto se dešava kad gurate u sebe gomilu hleba. Mm-hmm. Ja kad sam počeo da izbacujem hleb, ja sam tek onda shvatio koliko može da bude ukusno neko meso sa nekom salatom. I recimo, ja sad hleb jedem, pa ajde da kažem, u 99% slučajeva tako što na njega mažem ajvar, mm-hmm, ili mažem džem sa kokosovim ovim šećerom. Mislim, neko će reći sad i surdulice, gledaj gola gde ima kokos na miljakovcu. Ali, pa ne, nego ljudi reaguju na to, ali kad je zdravlje u pitanju, pošteno da vam kažem, ja više para dajem na zdravlje u toku jedne godine nego za garderobu. Kupujem samo na rasprodajama, nije ni važno. U suštini, ja jedem pečenje tako što pojedem onom ko sedi pored mene više od pola kupusa. Znači, ne jedem hleb, jedem pečenje, jedem, recimo, ako je jagnjetina, i jedem kupus kao lud i uhvatim se možda za parče hleba da mi ne pripadne muka, da ne bude da sam džabe jeo. Evo sad gledaoci ovo slušaju, da, i pitaju se kako ovaj čovek živi, ide na put, gde ima sve to, kako se snađeš kada odeš na put, jer ti si danima na terenu, da, gde nema kokosovog šećera, kokosovog brašna, da, i svega onog što si pomenuo. I palmi. Nema ni palmi, da. Ja ne radim turizam. Ali je mnogo lepa priroda. Da. Kako se snađeš? Šta jedeš ti na terenu da održiš to dobro stanje rezistencije? Pa pazite, mi bar imamo takvu kuhinju da je kod nas bar to jednostavno. Dobro. Znači, boranija na seljački način odlična. Ova po restoranima je katastrofa. Pasulj u svim oblicima takođe. Znači, pečenja ima na pretek. Jedna od, da kažem, u insulinskoj rezistenciji, jedna od mojih navika koje sam stekao, a i dan danas je poštujem, da ne mešam neke proteine s proteinima. Kad jedem jaja, jedem, na primjer, jaja sa salatom. Kad jedem sir, jedem samo te neke mlečne proizvode. Kad jedem meso, jedem sa salatom i ne mešam ono kajmak, hleb, sve živo. Znači, ako jedem meso, jedem meso. Jaja, jaja, sir, sir. I slatko jedem 2 sata posle glavnog obroka, da mi ne bi, dragi gledaoci, trulilo sve u crevima, to sam isto naučio. I suština je da kunem svakog koga vidim da uzme slatko posle slanog odmah, uzmem, i svakog ko se sa mnom druži, ili je ostavio pušenje, ili je prestao da jede slatko 2 sata posle. Ili izađe iz restorana pa to radi da ti ne vidiš. Da, ili odu na večeru kao moja televizijska ekipa koja me pusti da se uspavam, da bi otišli da se nažderu slatko. Da ti ne bi glumi učitelja, jel? Tako je, tako. E sad, ljudi sigurno se pitaju koliko ti je bilo teško da ove navike primeniš. Dakle, da li si bio gladan? Da li si osjećao te neke divljačke gladi, kako ih nazivaju u insulinskoj rezistenciji? I koliko ti je u stvari terapija pomogla? Jer si ti sve vreme uzimao i lek koji ti je lekar prepisao. Tako, ja da nisam imao lek i da nisam imao savet da se krećem, nema šanse da bih ja mogao da izdržim te napade gladi. Jer ti napadi gladi su... Ko kad mačka grebe kad vidi džigericu? Znači, to je ljudi strava. E sad, kad čupa je uvedena, dušu. Čupa dušu. E sad, kad je uvedena terapija, ta terapija je pomogla. Ja sam ubeđen da ja nisam radio, onaj, to je bio u stvari kraj serijala Zadnja kuća Srbije, i da nisam posle, evo sad ovo radio, da ne radim taj terenski posao koji je fizički naporan, u kome se krećem non-stop. Mi bismo verovatno danas pričali sa mnom, kao sagovornikom koji ima dijabetes tipa B, verovatno, da nije, da kažem,
sve vreme te neke poremećaje pratilo to moje stalno kretanje i valjda me Bog pogledao da sam na vreme, da smo prepoznali, da sam otišao kod lekara, dobio terapiju, ja više nemam terapiju, nemam ništa. Moj insulin je normalan, šećer je uvek bio normalan. I to sad redovno kontrolišeš. I ja sam propovednik, sada taj insulin influencer, gde stalno ljudima pričam jednu, mislim, otupel sam, da odu kod lekara, endokrinologa i da provere insulin, a ne samo šećer. Sada je zdravlje dobro? Sada je zdravlje dobro. I psihičko i fizičko? Da, da, sada da. Da, da, i psihičko i fizičko. Pa da se zadržimo na ovoj temi. Da, da se zadržimo, da ne otvaramo novu temu. Da ne otvaramo. Hvala vam na ovom razgovoru. Sve ostale teme ćemo na nekom drugom mestu. Vidimo se, pa možda nekada da kuvamo zajedno. I hvala vama što ste primetili da pijem pivo, iako ga ne volim, i spasili ste mi život. Neću reći molim i drugi put. Nadam se da drugog puta neće biti. Svakako, hvala još jednom, pa se vidimo malo kasnije. Hvala celoj ekipi. Nadam se da vam je bilo korisno. Vodite računa o tome šta vam vaše telo poručuje. A sledi nam vrlo korisna priča o suplementima. Nova tema RTS ordinacije su suplementi. Večita dilema. Treba li ih uzimati ili ne? Mogu li zaista popraviti stanje imuniteta? Kako da znamo koji mineral ili vitamin da koristimo? I kako proveriti nivoe tih materija u našem organizmu? Sve to zna naš gost. Sa nama je profesor dr. Janko Samardžić, klinički farmakolog sa Medicinskog fakulteta u Beogradu. Doktore, dobro nam došli. Dobar dan, hvala. Doktore, kada je trajala pandemija i kada smo se plašili korone, svi smo uzimali suplemente i na svoju ruku i šta treba i šta ne treba. Sada se čini da su ljudi ipak malo se opustili. E sada, prvo pitanje je, kada krene ovaj period virusa, koliko pre pojave tih virusa zimskih treba početi sa suplementacijom da bi se zaista nešto uradilo i organizam spremio za te viruse? Period koji je potreban da bi se nadoknadili deficiti, koji je negde potvrđen bilo kliničkim simptomima, bilo laboratorijskim, smatra se da je potrebno do neka 3 meseca, možda i više. Ali 3 meseca je period za koji mi smatramo da je dovoljno da se nadoknade određeni deficiti. Dakle, ukoliko je narušen imunitet i ukoliko smo skloni infekcijama, a to je negde povezano sa deficitom mikronutrijenata, trebalo bi par meseci pre sezone, konkretno ako govorimo o virusnim infekcijama, znamo da su respiratorne infekcije u nekih 90% slučajeva virusne infekcije. Dakle, trebalo bi negde već u jesen da krenemo, a mislim da smo to ove godine možda malo i zaboravili. Naravno, uz celu pandemiju prethodnih godina i na ličnom primjeru negde smo možda zapostavili ovih poslednjih meseci, pa mislim da je i to razlog što nam se ovako epidemija jedna respiratornih infekcija pojavila i u ovakvom intenzitetu. E sad, ključno pitanje. Koji su to suplementi, odnosno minerali i vitamini koji zaista mogu da poprave stanje imuniteta? Pa evo ovako, znači, kada govorimo o popravljanju stanja imuniteta, ja bih samo hteo da kažem da mi treba da vodimo računa o jednom efektu takozvane imunomodulacije. To nas je negde naučila ova pandemija. Dakle, nije suština samo da vi popravite i pojačate imunitet. Ukoliko je neki imunitet narušen, vi ga popravljate i pojačavate, ali isto tako, ako je previše stimulisan, onda ga suprimiramo. Tako da mi govorimo o onim nutrijentima koji deluju imunomodulatorno. E sada, što bi značilo, zaista utiču na imunitet. Tako je, zaista utiču i negde ga dovode u da kažem, jednu ravnotežu, stanje homeostaze, kako mi kažemo. I najviše dokaze imamo za vitamin D, o njemu dosta govorimo. On je jedna, da kažem, supstanca koja se po svim karakteristikama može smatrati hormonom. I zaista kod vitamina D nemamo dileme da postoji jedan efekat imunomodulacije snažan. Donekle za vitamin C i cink postoje dokazi. Od drugih nutrijenata, recimo, pomenuo bih beta-glukane. Oni takođe, ako su iz dobrih izvora, ako su dobro prečišćeni, mogu i tekako da ispolje taj efekat imunomodulacije. E sada, deficiti u populaciji postoje, dakle, ne samo u našoj, nego i u svetskoj. Sada ćemo videti koji su to najčešći. A dok mi komentarišemo ove deficite, sa nama je i tehničar Mihajlo Marković, koji će nam pomoći da izmerimo publici nivoe minerala i vitamina. I vi ćete meriti, objasnit ćete, naravno, profesore, kako ovo funkcioniše i
prokomentarisat ćemo rezultate, vi slobodno to radite, a mi da pričamo o ovim, da tako kažem, najčešćim deficitima. Izvolite, nadam se da će rezultati biti dobri. Kaže, najčešći deficiti minerala i vitamina, to su vitamin D, vitamin B12, gvožđe i magnezijum. Za vitamin D smo čuli, a recimo, evo sad vas pitam jednu konkretnu situaciju. Neko uzima vitamin D i jednostavno ne dižu se ti nivoi vitamina D. Da li je onda moguće da postoji još neki deficit, pa treba dodati još neki mineral ili vitamin? Mi smo obično čuli za K vitamin koji se kombinuje sa vitaminom D, pa zato neće da se podigne taj nivo vitamina D. Ono što mislim da je bio problem ranije, i dešavalo se to i mi smo to imali u kliničkoj praksi, da vi dugotrajno dajete vitamin D i da recimo posle nekoliko meseci vi nemate zadovoljavajući referentni nivo. To je problem doziranja. I to smo negde rešili u ovoj pandemiji. Preporučen nivo jeste, još uvek stoji 400 do 800 internacionalnih jedinica. Međutim, mi znamo kada su izraženi deficiti, kada je taj manjak izuzetno prisutan, vi morate da idete sa dozama od 1000, 2000 internacionalnih jedinica, mi čak nekad idemo i do 5000, da biste taj deficit nadoknadili u jednom, da kažem, kontinuiranim uzimanjem, u jednom relativno kratkom vremenskom periodu do 3 meseca. Tako da, tu smo promenili smernice i to je jako dobro, jer ranije, kažem, dešavalo se po godinu dana da vi suplementirate, da vi ne dobijete zadovoljavajući. Kombinacija sa vitaminom K2 je izuzetno dobra, zato što vitamin D u teoriji može da ima jedan neželjeni efekat prevelikog povećanja kalcijuma. I to su neke patološke kalcifikacije, ali to je zaista u ogromnim dozama. To su doze koje su 50 puta veće od ovih o kojima smo pričali. Te patološke kalcifikacije mogu da oštete sad krvne sudove, bubrege i vitamin K2 je taj koji sprečava da se to desi. Tako da u jednoj dugotrajnoj primjeni i posebno ako govorimo o zdravlju lokomotornog sistema, dakle kostiju, zglobove, mišića, možemo razmišljati o toj kombinaciji. E sad, Mihajlo i gospođa su izmerili nivoe. Šta kažete, kakvi su rezultati? Pa ono što merimo prvenstveno je, na ovom testu jesu B vitamini, vitamin C, vitamin E. Što se tiče minerala, merimo magnezijum, cink i selen. Kod gospođe koje smo merili vitamini i minerale, svi su bili u optimalnim vrednostima u organizmu, sem biotina, odnosno B7 vitamina koji smo primerili. Dobro. Možemo da kažemo da ste u prilično dobrom statusu. Bravo. Svaka čast. E sad, profesore, da prokomentarišemo ovo merenje. Dakle, da li je ovo orijentaciono merenje? Koliko ono može zaista da vam pomogne da se orijentišete? Jer sad, gospođa, kada bi možda krenula da uzima, ne znam, neki vitamin u koji joj nije neophodan, mogla bi verovatno da napravi neki problem. Znate kako, to su orijentacione metode koje postoje, screening metode koje kažu, i to je, da kažem, više pitanje i za biohemičare, za stručnjake biohemije i konačno farmaceute, u kojoj meri su ti testovi pouzdani. Ono što jeste dobro da takvim testovima možemo dobiti ne kvantitativni, već samo kvalitativni rezultat. U smislu, da li je zadovoljavajući status, kao što je to kod gospođe, ili je u pitanju manjak određenog nutrijenta. I to je to. Dalje možemo, da kažem, u skladu sa tim da suplementiramo, ukoliko nam je potrebna preciznija dijagnoza, svakako laboratorijski test. I da se gleda na važnje krvi. Biohemijska analiza krvi, odnosno seruma, je nešto što je zlatni standard kada hoćete da izmerite nivo. Teo bih da napomenem da mi kada je u pitanju laboratorijska dijagnostika, biohemijska analiza ispune krvi, praktično nije potrebna za svakog pacijenta. I to zaista nije nešto što mi rutinski preporučujemo. I ne insistirate. Tako je. Na osnovu kliničkih simptoma i znakova vi vrlo lepo možete procenite da li je neko. Evo, daću vam primjer magnezijuma. Pričat ćemo i o njemu u nastavku, ali magnezijum je, eto, i on je kao jedan od vrlo čestih. Naprimjer, tu nemamo tačan podatak, znate zašto? Jer ta magnezijemija u krvi nije dobar pokazatelj statusa magnezijuma. Tako da taj rezultat koji mi varira i praktično nama trebaju drugi depoji magnezijuma, jer je on mnogo više u drugim tkivnim depojima nego što je u samoj krvi. Tako da i tu ako dobijete zadovoljavajući rezultat, ne znači da ne postoji hipomagnezijemija. Onda se mi oslanjamo. A koji su to simptomi koji bi neko ko nema dovoljno magnezijuma ima? Evo, recimo, učestale glavobolje koje sve slabije reaguju na analgetike, promene raspoloženja, pojava srčanih aritmija,
isto može da ukaže. Neuromuskularni poremećaj, recimo mišićni grčevi i tako. To su neki simptomi koji mogu da kažem, pa praktično su i specifični za nedostatak. Nekada mogu biti i da se slično javi kada su drugi minerali u pitanju, ali definitivno tu razmišljamo o magnezijumu. Ne zaboravite da mi magnezijum farmakološki koristimo i u terapiji. Naravno, i tu dajemo intravenski kada lečimo teške srčane aritmije, kada imamo akutni atak migrene i tako dalje. Hoću da kažem, prosto nije nam ta laboratorijska dijagnostika uvek jedini prioritet. Ipak se treba oslanjati na kliničke manifestacije, pa i na kliničku intuiciju. E dobro, sad da vas pitam, ako neko nema dovoljen nivo vitamina B12 u organizmu, kakve će simptome imati? Vidite, vitamin B12 je jako interesantan, zato što posljednjih godina o njemu dosta govorimo. Vitamin B12 je negde, eto da kažemo, rezultati populacijnih studija, njegov deficit je negde utvrđen kod 20% odrasle evropske populacije. Procenat je mnogo veći ukoliko imamo specifičnu ishranu. Recimo, vegetarijanci ili vegani imaju 80, pa čak i 90% njih ima izvestan deficit vitamina B12. Još jedan rizik postoji za vitamin B12, da ga ne zaboravim. Znate za metformin, lek koji se koristi u terapiji diabetesa mellitusa. Da, i nekada, da, pred diabetesom. Tako, i kod insulinske rezistencije, ali imate i kod pokušaja lečenja gojaznosti i u, da kažem, svrhe anti-aginga, i to je jedna druga tema koliko tu imamo argumenta za i protiv. Ali ono što je sigurno da milioni ljudi koriste taj lek. Taj lek blokira apsorpciju i na različite načine dovodi do pada vitamina B12. Tako da su te osobe u riziku. Dobro. Nedostatak vitamina B12 izaziva prvo jednu specifičnu anemiju. Recimo, neurološki poremeći su vrlo često prateći kod nedostatka vitamina B12. Tako da imamo niz i vrlo kasno se razvija. Znači, taj deficit tako dugo traje da mi tek u završnoj fazi vidimo tako drastične manifestacije. Treba razmišljati naravno nekada da je i udruženi nedostatak folne kiseline i tako dalje, ali mislim da o vitaminu B12 treba razmišljati. Kažu, starija populacija naročito ima problem sa deficitom. Apsolutno. I oni svakako... Tako, tu je poželjno i tu imamo jasnu analizu i laboratorijsku koja nam može pokazati nivo vitamina B12. Šta kaže Mihajlo, pregledali ste drugu damu, kakvi su rezultati? Tako je, merili smo rezultate i ovog puta. Dakle, što da se podsjetimo, šta smo merili? Merimo sve B vitamine, merimo vitamin E, vitamin C, od minerala magnezijum, cink i selen. Dobro. Ono što je kod gospođe koje smo merili ovog puta bilo u nedostatku, jeste biotin, vitamin C, B1, selen, vitamin B6 i folna kiselina, odnosno vitamin B9. Dakle, razni deficiti su prisutni. Tako je. E sad, profesore, vi ste čuli sad šta nam ovde nedostaje, odnosno šta dami nedostaje. Ovi svi deficiti mogu li da naprave neki, kako da kažem, pad imuniteta i problem sa zdravljem, pa da dama može i da uzme suplemente da ovo popravi? Apsolutno da. Znači, ovde govorimo o nedostatku vitamina. Pretežno čuli smo vitamina B kompleksa i B grupe, tako da konkretno folna kiselina može da bude jako problematična. Ona i takođe može da proizvede nastanak od specifične megaoblasne anemije i ona je jako, da kažem, problematična iz tog aspekta. Vrlo je bitno kod folne kiseline samo jednu zvezdicu staviti da uvijek biramo taj aktivirani oblik. Metilfolno. Tako je. I da postoji još jedna situacija, dakle ovdje govorimo o vitaminu B6, također jako značajan, neuroprotektivni vitamin. Opet treba uzimati u odgovarajućem doznom režimu, nikako više od preporučenih dnevnih doza, jer opet vitamin 6 ima jedan paradoks. Ako ga uzimate i u velikim količinama, može da napravi simptome neurotoksičnosti, a sa druge strane je neuroprotektivan. Da bude štetan za nervni sistem, tako je, da bude štetan. Naravno, govorimo o dozama koje su, ja kažem, i do 50 puta veće od ovih preporučenih, ali svakako neko ko uzima više može da bude u problemu. Vitamin C, mnogo češće kod pušača, recimo deficitaran vitamin C, to je, i tu znamo da doze moraju da budu nešto veće nego što su doze u one uobičajene od nekih stotinak miligrama, ovde moraju da to budu veće. A mi smo pričali do 500 miligrama pušača. Tako je, tako je. I tu treba malo veće doze. Podsjetite me samo šta nam je još bilo. Nešto od minerala, da li nam je bilo problematično? Selen samo.
Ostalo minerali su bile dobri. Selen je takođe, negde mi znamo, poslednjih godina jako povezan sa funkcijom štitaste žlezde i tu bi trebalo razmišljati o njegovim, naravno i sa uopšte zaštitom infekcije, antioksidativnim potencijalom i tako dalje, ali kažemo, to je nešto što mi i razgovaramo i upućujemo naravno i pratimo naravno sve druge komorbiditete, tako da je tu jedan detaljni pregled svakako dobar. Ali je metoda orijentaciona i dobra da uputi osobu na zadalje. Tako je. Dama će sigurno poslušati ove savete i vrlo brzo ćete vi proveravati ovo i sve će biti u redu, ja sam sigurna. Možemo i trećeg pacijenta, nekog iz publike, da proverimo, dok mi vidimo novu grafiku, a to je upozorenje šta to ne bismo nikako smeli da uzimamo na svoju ruku od suplemenata, minerala i vitamina. I kaže, vitamin A, vitamin D, vitamin E, vitamin K, cink, kalcijum, selen i gvožđe. Najbolje je bilo da smo naveli sve vitamine i minerale, jer gotovo za sve je potreban oprez. Ali recimo ovde smo izdvojili 4 vitamina, to su takozvani liposolubilni vitamini. Vitamini koji se rastvaraju u mastima i koji imaju negde veći rizik od predoziranja, mi kažemo, i potencijalne toksičnosti. Zato što, za razliku od recimo vitamina C, vitamina B kompleksa, koji su hidrosolubilni i koji se mnogo teže predoziraju i dovedu do toksičnosti. Naravno, i tu postoji mogućnost. Vitamin C u smislu poremećaja bubrežne funkcije, vitamini B, to već smo rekli, B6, kako može da napravi taj svoj paradoks u doziranju, ali mnogo manje. Generalno, svi vitamini, kada se uzmu velikoj dozi, prve ti akutni simptomi jesu praktično simptomi koji se odnose na gastrointestinalni trakt. Znači, to su i povraćanje, mučnina, dijareje i tako dalje. E, onda svaki od njih ima neke svoje specifičnosti. Vitamin A, ako pogledate, čak se danas dosta i malo praktično koristi, zato što je vitamin A relativno dobar u populaciji. Znači, mi posebno govorimo o evropskoj populaciji, nemamo toliko deficita vitamina A. Što se tiče, tako da, kažem, kod naravno, uzimanje većih doza vitamina A, opet paradoksalno može doći do oštećenja vida, ono zašto smo ga uveli, ali recimo za prekursor beta-karoten, ako koristimo, mnogo teže. Znači, tu je poželjno koristiti beta-karoten, a ne... On je bezbedni. Tako je, on je prekursor vitamina A i onda će se on praktično metabolisati i aktivirati samo onoliko koliko je potrebno. E sad i tu ima jedna zvezdica, moram da pomenem za beta. Ima dosta zvezdica. Ima dosta. Znači, za beta-karoten, recimo, ne preporučujemo kod pušača. Postoji studija koja je onako pokazala neke alarmante podatke da postoji korelacija koje uzimo velike doze beta-karotena, a u pitanju je pušač, da čak imamo povećenu incidenciju karcinoma pluća. Mislim, kažem, vrlo drastični rezultati. Tako da, kod vitamina A obazrivo i, kažem, ne kod pušača, posebno kada je beta-karoten u pitanju. Ja znam šta ljudi rade. Beta-karoten uzimaju pred period sunčanja kad idu na more. Dakle, pušači nikako. Mihajlo, šta kažete, kakvu situaciju sada imamo? Kod gospođe koje smo sada merili, u nedostatku od B vitamina jeste biotin i vitamin B6, kao i vitamin B2. Vitamin C je takođe u nedostatku, kao i vitamin E, od minerala, magnezijum i selen. Dobro, i ovde imamo nekoliko deficita, ali ovo je rešivo, profesore. Pa mislim da da, mislim da su vitamini B kompleksa tu nešto što bi svakako trebalo dodati. Trebalo dodati i to je nešto. I tu imamo magneziju. Magneziju je čest, to smo rekli. To, kažem, nismo mogli tačno, ne možemo da kažemo tačan procenat, ali recimo američka studija kaže da 70% američke populacije ne uzima dovoljno onu dozu 375, iako je ona relativno mala i poznata, 375 miligrama, ne uzima se. Ja dosta onako volim magneziju, insistiram na nje. Pominje se citratni oblik kao jedan koji je malo bolje za apsorpciju. Apsolutno, apsolutno. Dakle, citratni oblik po meni mislim da ima onako optimalnu bioraspoloživost i svakako ga treba uzimati. Postoji drugi oblici, ali je njihova iskoristljivost dosta manja. Dakle, i tu treba voditi računa, onda imate i, da kažem, digestivne tegobe i tako dalje. Tako da u ovom trenutku mislim da je o citratu treba dati prednost i opet jedan kontinuitet uzimanja i vrlo često su, recimo, glavobolje, poremeće raspoloženja, nešto što može biti povezano sa nedostatkom magnezijuma. To on je vrlo često, baš je onako često. Mislim da će i ova divna dama to reši. Za početak magnezijum i vitamin B, pa ćemo videti dalje. Nego šta, bit će to sve dobro. Hvala vam mnogo. Pričamo sve vreme o magnezijumu i
kažete magnezijum je često deficit, ali ovde minerale za koje sugerišemo da nikako ne bi trebalo na svoju ruku su cink, kalcijum, selen i gvožđe. Međutim, cink smo pominjali dosta često kada je bila korona, kao zaštitu od virusa. Cink ima svoje mesto u prevenciji bolesti. Znači, pojavile su se studije i one su potpuno... A kojih bolesti? Znači, konkretno smo kod COVID-a imali situaciju da je cink učestvovao i druge virusne infekcije, respiratorne generalno, da je cink imao efekta, pa su onda studije pokazali da kod teško obolelih nema efekta. On apsolutno ne može da ima efekta kod teško obolelih. Dakle, šta radi cink? On se vezuje za omotač virusa i sprečava da taj virus uđe u ćeliju. Onog trenutka kad je virus u ćeliji, kad je distribuiran u organizmu, vi cinkom ne možete... Vi ste zakasnili. Tako je. Znači, on može samo preventivno da spreči prodor velike kuće. Znači, cink je preventiva. Apsolutno. A ne terapija. Terapijski ne. Apsolutno. Cink preventiva, ne terapija. I mislim da je zato bitan ovaj. I onda vi pokušavate u nekoj teškoj kliničkoj slici da povećavate tu dozu koja apsolutno nema efekta. Dobro. Tako da, to sam hteo onako za cink posebno da napomenemo. A kalcijum i selen, ali je prvo, evo kalcijum, pošto to često uzimaju osobe koje imaju probleme sa osteoporozom. Tako je. To su opet, da tako kažem, dame često, jel, u nekim godinama menopauze. Ali zašto bi taj kalcijum bio problematičan? Opet zbog patološke kalcifikacije. On vam isto, ta hiperkalcemija praktično nastaje kao posledica kada vitamin D uzimate u velikoj količini. Tako da tu je uvek kada se dugotrajno uzimaju preparati, uopšte lekovi koji utiču na metabolizam. Što stvaraju plakovi na krvnim sudovima. Tako je, jedna vrsta plakova na krvnim sudovima, dolazi do oštećenja bubrega i bubrežnih glomerola. Tako da mogu da budu jako problematične situacije. Tako da, kažem, kalcijum se vrlo jednostavno prati u krvi i osobe koje dugotrajno uzimaju ne samo vitamin D i kalcijum, postoje bisfosfonati, postoje čitav niz farmakoloških lekova. Mi s vremena na vreme kod tih pacijenata svakako savjetujemo analizu kalcijuma i prosto onda nemate problem uopšte sa tim. Što se tiče selena, to je malo, kažem, i kompleksnija situacija. Ređe se ta analiza sprovodi, ali ako se i primećujemo da se on u mikrogramima daje, dakle, on zaista ima relativno užu. Tako je, vrlo često je tu deficitaran i udružen sa poremećajem štitasa žlezde i onda ga tu savjetujemo u suplementaciji, ali, kažem, treba se držati tih preporučenih doza. Postoje slučajevi zabeleženi, slučajevi trovanja, recimo selenoze, to su trovanja selenom, najčešće se ispoljavaju neurologskim komplikacijama i tako dalje. Jasno. Mihajlo, slobodno merite dalje da svi iz publike prođu ova merenja, jer je vrlo praktično saznaće orijentacijono svoje nivoje minerala i vitamina. A ja moram da vas pitam za kraj jednu vrlo važnu informaciju. Koliko se najkraće, a koliko najduže mogu uzimati suplementi? Dakle, ima onih ljudi koji bez prestanka uzimaju mesecima, dakle i više godina neke suplemente, a ima onih ljudi koji uzimaju nekoliko nedelja i prestanu. Šta je pravi način? Pa evo ovako, pravi način je da vi individualno prilagodite. Znači, nije bitno samo izbor suplementa, bitno je i da prilagodite dozu i broj tih suplementa i to. Jedno zlatno pravilo kaže do 3 suplementa, do 3 meseca. To je, da kažem, jedno provizorno. Ali to nije u skladu s ovom individualizacijom o kojoj govorim. Kažem, za većinu je, da kažem, populacije je 3 meseca neophodno, nekada i do 6 meseci, da bi došlo do popune ne samo onih, da kažem, aktivnih koncentracija, već i depoa organizmu. Nakon toga se savjetuje jedan period od mesec dana, mi kažemo washout perioda, prestanka, pa onda eventualno nastavka. Ukoliko dugotrajno uzima suplemente, svakako treba s vremena na vreme proveriti. Dakle, ali nekada se dešava problem ne samo da vi ne uzimate dovoljno dugo, nego da se ne uzima redovno. Aha. I tu je sad problem. Znate, neko uzima jedan dan pa 3 dana preskoči i tu imamo taj problem i onda nam se to vreme produžava. Tako da vitamini i minerali su s jedne strane suplementi, mikronutricija, a sa druge strane i takako lekovi, a svaki lek ima i željene i neželjene efekte, tako da je uvek konsultacija poželjna. Profesore, mnogo vam hvala na svim razjašnjenjima. Mi bismo sigurno mogli o ovome da pričamo još dugo, dugo, zato vas pozivam da nam se ponovo pridružite pa da ovako otvoreno... Hvala uvek. Rade. Popričamo o svemu. Hvala vam najlepše. Mihajlo, hvala vam mnogo. Hvala što ste nam bili. Hvala vama.
Samo da napomenem da svi koji su zainteresovani mogu da svoje rezultate i merenje izvrše u bolje snabdevenim bližim apotekama, da provere sa farmaceutima kada imaju termin i izmere. I to ništa ne košta, to je besplatno? Naravno, besplatno je, ništa nije invazivna metoda, tako da svi mogu slobodno da provere svoj vitaminsko-mineralni status. Hvala vam mnogo. Hvala publici na hrabrosti. A ja sam sigurna da će svi ovi deficiti biti rešeni. Eto, vodite računa koje vam signale telo šalje, a ostanite sa nama jer nam sledi priča o hrani. Znate li koliko brzo treba iskoristiti ajvar ili džem kada načnete teglu? Koliko brzo morate potrošiti jogurt ili sok kada ih otvorite? Verujem da to svi radimo po osjećaju, ali ako pogrešimo, može li se desiti neka šteta po zdravlje? Sve o pravilnom čuvanju namirnica nakon otvaranja razjasniće nam naša gošća, inženjer biotehnologije Marija Rakić-Ljubomirović iz Hemijsko-prehrambeno-tehnološke škole u Beogradu. Marija, dobro nam došli. Dobro, da, Marija, baš našla. E, nama će se sada, Marija, prikazati jedan spisak vrlo interesantan, gde ćemo mi u stvari shvatiti koliko po otvaranju ove namirnice možemo čuvati u frižideru. Dakle, sve se ovo čuva u frižideru. Tu su džem i marmelada, zimnica, kiseli krastavci, ajvar, majonez, kečap, senfi, raznorazne konzerve. Kaže, džem i marmelada, kada se otvore, idu u frižider. Obavezno. Je li tako? Obavezno. I to ljudi drže po plakarima. Tako je. I samo dve nedelje, tako mora da se potroši. Jeste. Dobro, zašto? Zašto? Džem i marmelada imaju izuzetnu moć stvaranja plesni. Jer je puno šećera i puno je vode. Mislim, puno je vode. U šta to znači? Žitkije su, prosto su tečnije nego vi to ukuvavate. Marmelada čak i manje nego džem. I plesan se stvara po površini. Šta se obično radi? Aha, dobro, malo je to. Uzmemo kašikom, bacimo, ovo može. Ne, nikako. Iz kog razloga? Može ako se prokuva taj džem ponovo? Će biti malo bezbednije? Ne. Ne? Zašto? Znači, ode džem u kantu? Da, zato što mi ne znamo kakve su to plesni. Šta se dešava sa kiselim kupusom ako se na vrhu kace uhvati ona plesa? Da li se onda sve to baca ili ima nade da se spasi ta cela kaca kiselog kupusa? Ima nade. Može prosto da se sabere ta plesa, eventualno da se površinski sloj kupusa, jer je on sigurno malo i omekšao, jer je došao u direktan kontakt sa plesnima. Znači, skine se 2-3 lista i opere se? Pa, eventualno, ili prosto morate da napipate i glavicu kupusa, da li je omekšao taj prvi sloj. Dole u dubini neće ići dalje. Znači, to je samo površinski. Možda jedne ili dve glavice. Tako je. Ukoliko je tu došlo do omekšavanja glavice, mogu da se prosto, eto, žrtvuje te dve glavice, ali ostaje ceo kupus. Čuvamo kiseli kupus kao suvo zlato. Normalno. E, jasno. E sad, konzerve, one su ovako upitne, kaže, samo jedan dan. I to baš u frižideru. E sad da nas naučite kad otvorimo konzervu, šta god je u njoj, da li je tuna, da li su sardine, neki mesni proizvod životinski, da li je to, ne znam, pasulj, šećerac, ananas, šta god je u toj konzervi, šta radimo kad otvorimo konzervu? Prebacujemo u staklo? Obavezno. Obavezno prebacimo u staklenu ili porcelansku posudu, poklopimo i možemo da odložimo. Ovaj slučaj konzerve je da može da bude samo jedan dan, to je u slučaju da stvarno ste zaboravili, ostavite na trenutak da eventualno sutradan da je pojedete. Dakle, to je za slučaj ukoliko ste taj sadržaj ostavili u konzervi. Tako. Ako prebacite, produžili ste. Možete, 2-3 dana sigurno. Jer, kažem, mesni proizvodi su izuzetno rizični zbog
tih bakterioloških kvarenja koje su opasne. E, Marija, sada će nam se ispisati novi spisak namirnica kako bi trebalo da ih čuvamo po otvaranju, opet naravno u frižideru. A sad ćete mi dodati zejtin da vas pitam, pošto na ovim spiskovima nema ulja. Ovo je zejtin i po otvaranju, ako on ostane u ovoj plastičnoj flaši, koliko može ovo ulje da traje? Može da traje i 2 do 3 meseca slobodno, ako je u ovoj flaši. Ako je, može, ali da bude na tamnom mestu bez toplote. Da, i da nije izloženo svetlosti. Tako. Ako ga prebacimo u staklenu ambalažu ili onaj prohrom, što bi se reklo, jel? Da, bolje u staklenu ambalažu. Bolje u staklenu, dobro. Bolje, može i do 6 meseci da traje. To znači ako kupimo, ne znam, maslinovo ulje u onom kanisteru metalnom, da prebacimo u staklenu. Obavezno. Jel tako? Obavezno. Jasno. Obično bude 5 litara. Staklo je najbolje. Jeste. Dakle, da vidimo šta kaže ovaj spisak. Mleko dugotrajno po otvaranju u frižideru može stajati 3 dana. Kiselo mleko i jogurt 7 dana po otvaranju. Mladi sir 7 dana, stariji sir 15 dana. Biljna mleka samo 3 dana, što deluje onako teško kvarljivo, jel? Rekli bismo da su mlečni proizvodi lakše kvarljivi. Dakle, biljna pavlaka za kuvanje 4 dana, pasterizovani sokovi 2 do 3 dana, sok od paradajza 4 dana i brašno 6 meseci, ali opet u frižideru. Evo sad ćemo s kraja da krenemo. Retko ko drži brašno u frižideru kad otvori paket brašna. Dobro. Zašto u frižideru? Upravo iz razloga što ljudi, ove najčešće žene, ostavljaju to u plakaru gde je toplo. Znači, prosto ne morate baš da držite u frižideru, ali mora da bude podrum hladno. Ali u redu da bude u frižideru? Da, zašto može da bude u frižideru? Jer neće da postane vlažno onako? Pa manje je problem što je vlažno ako je, ali ga prebacite u staklenu posudu. Neće ostati u kesi. Ako ostane u ovoj papirnoj kesi, svakako će se ovlažiti i onda to nije dobro zbog paučina s tih strukture koja vam onda predstavlja stvaranje larvi. Problem po zdravlje. Tako je. E sada, ovde su mladi i stariji sir. Moram da vas pitam, ukoliko se i oni ubuđaju, recimo, baš treća kategorija su oni čvrsti, vrlo tvrdi sirevi koji mogu da stoje mesecima u frižideru. Ali ako se jedan, drugi ili treći sir ubuđa, šta se onda radi? Jel može da se, recimo, ovaj jedan opere, ispere, a ovi baš tvrdi da se odseče i ostrani ta buđa? Teška sam vam pitanja spremila za nas, jel da? Ali nas zanimaju. Ja ne bih preporučila, izvedit ćemo kriške pa ćemo ove zameniti ili zamenit ćemo tečnost i ostaviti tako. Ne, jer mi kažemo opet, mi ne znamo koje su vrste plesni se razvile. Tako je, tako da je najbezbednije ne jesti takve vrste prerađe. A čak ni ove tvrde koji su baš kompaktni, nije u redu iseći, na primjer, to i nastaviti dalje? Jeste, ali malo dublje. Aha, malo deblje da bude malo taj... Tako je. Taj rez hiruški malo deblji. Tako je. Dobro. Biljna pavlaka za kuvanje. To je opet, nekada su bile mlečne pavlake za kuvanje, sada su sve češće biljne. I zašto ona može da stoji opet tako kratko, 4 dana u frižideru po otvaranju? Jer to su nekada pakovanja od pola litra, od liter i sa domaćicama ostane. Šta da radi sa tim, ako ne potroši za 4 dana, mora da baci, jel? Jeste. Zašto? Zato što se razvijaju plesni. Izuzetno plesni. I u frižideru? Da, da. Plesni koje se također šire u površinu, pogotovo kod mleka, to je, bez obzira što je to biljna pavlaka, ali apsolutno ima isto svojstvo. Istu problematiku. Da, da, da. Tako da je i 4 dana možda nekad i mnogo. Tu nam je još da prokomentarišemo i sok od paradajza koji se često koristi za kuvanje. Opet je ili domaće pripremljen ili kupljen u tetrapaku. E sada, kaže 4 dana po otvaranju. Je li to važi i za domaće pripremljeni paradajz i za ove kupljeni? Domaće pripremljeni paradajz se obično drži u staklenim flašama. I tu možda, ne možda, ali sigurno da može i do 10 dana,
Pa da, između 7 i 10 dana da ostane u frižider, naravno. Jer je dodata so, ukuvanje i prosto je to nešto što traje. Imamo bezbednije. Jeste. So je prirodni konzervans koji će održati svežinu. Što se tiče soka paradajza, što kuvanog, što pasiranog, retko ko ostavlja, prebaci u bilo koju neku drugu posudu, nego ostaje u tetrapaku i tu se razvijaju apsolutno mikroorganizmi. Najčešće opet su to plesni. I zato do 4 dana ako ste ostavili u ovakvom pakovanju. Tako je. Sam dobro razumela? Da. Jasno. Marija, mnogo vam hvala na svim informacijama. Hvala što ste nam sve ovako lepo objasnili. A ja vas pozivam da nam dođete ponovo, pa se nadam se vidimo sa nekim novim temama. Hvala vam puno. Hvala vam najlepše. Dakle, shvatili ste, čuvajte hranu, ona je zaista dragocena. A mi smo se približili kraju današnje emisije. Nadam se da ćete neke od saveta koje ste danas čuli u RTS ordinaciji početi da primenjujete uskoro. Za mnogo toga potrebno je samo malo volje. Mi vam želimo i dobru volju i dobro zdravlje, a ako imate to dvoje, bit će i snage da se borite za sve drugo što vam je važno. Čuvajte se, vidimo se i sledeće nedelje u RTS ordinaciji za naciju. Prijatno!